Ćao, drugari. Ja sam odlučila da ovog puta opet budemo malo duhoviti. Nije mi namjera da bude nešto sada ekstremno smešno, ali palo mi je nešto na pamet, obzirom da sam se više puta pošteno ismejala na neke komentare ispisane ispod nekih vesti ili videoklipa na YouTubeu, na Facebooku, Instagramu i tako dalje, na društvenim mrežama. Mislila sam da otvorim ovu temu, čisto da se malo zabavimo, ništa drugo. I isto ograđujem se, apsolutno ne želim nikoga da vređam ili bilo šta drugo, ovo je čisto u formi zabave, što se kaže. Tako da, naziv ove današnje teme je smiješni komentari anonimnih ljudi. Znači, to su komentari koje su obični ljudi kao što ste vi, kao što sam ja, kad gledamo, čitamo nešto na nekim od društvenih mrežama, pa napišemo neki komentar. I obično bude neki tako smešan, pa pročitamo, pa se smejemo po 5 minuta. Tako da sam ja odabrala neke od komentara koje sam ranije pročitala, neke sam upamtila, neke sam morala i da zapišem. Tako da znate da ću nešto možda malo morati i da čitam. Tako da pokušat ću i da se setim nekih, a neke ću i da vam pročitam. Evo ovako, znači, ovo je evo prvi put da nešto čitam stvarno. Kaže ovako, kraljica Velike Britanije je tražila osobu koja bi se bavila punjenjem kade, a pre kupanja i proverom temperature vode. I sad, komentar na tu vest: mogao bih ja da se prijavim, do skoro sam šurio kokoške. Onda, imamo videoklip na YouTubeu pod nazivom Stanija i Soraja na sudu. A komentar: ove dve su svemirski otpad sa silikonima. To piše sve zajedno. Svemirski otpad. Zatim, neko je objavio status na Facebooku. Znate ona pesma "Takni me takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole nemirni", a u potpisu Vasilije Kačavenda. Zatim, naslov u novinama: Amerikanci imaju rešenje, nestali Boeing 777 oteli vanzemaljci, pa pod znakom pitanja i znakom uzvika. I sad, imamo dva komentara. Komentar jedan, koji je bio opširan, besmislen, potpuno idiotski, predugačak, da ga ne citiram jer nema smisla uopšte. Znači, na kraju, komentar 2 je odgovor na komentar ovaj predugačak i besmislen. I momak je napisao na kraju: druže, ajde lebati, izmeri sebi temperaturu. Zatim, imamo komentar vezan za vest povodom dana orgazma. Kaže, pa kakvi su običaji, pita neko, znači, povodom dana orgazma. Pa kakvi su običaji? Jel se ide u goste? Zatim imamo komentar na temu u kojoj se govori o tome koliko treba da traje dobar seks. I sad, jedan komentar je glasio ovako: kod mene traje 2 sata i 5 minuta. 2 sata je nagovaram i ubeđujem, a sve ostalo je akcija. Evo je još jedan o seksu. Neki od tekstova kako da poboljšate seks, kako da poboljšate seksualni život. I sad komentar: dok nisam uveo internet, nisam ni znao kako se je pip. Zatim, vest je bila o tome da li se
u Americi venčao gej par. E sad, odgovor nekog homofoba glasi ovako. Pip vas, bolesne, jadne, pederske. A odgovor na ovaj odgovor, ti možda hoćeš nas, ali mi nećemo tebe, ništa od pogodbe. Zatim bila vest, Marija Šerifović maznula ženu hrvatskom fudbaleru. A komentar na to, znao sam da Srbi bolje pip od Hrvata, ali da bolje žene je pip od Hrvata, to nisam znao. Zatim imamo komentar nakon utakmice Brazil-Nemačka. Kaže, Brazilu nije bilo ovako teško od kad im je Baby Doll posvetila pesmu. Na vest i sliku kako je Madonna uslikala međunožje, komentar. Sad će i ove naše fukse da nam pokazuju G tačku. Sad imamo ovako, komentar na YouTube-u ispod pesme Nede ukraden. Voleo bih da sam uporan u nečemu, kao što je Neda ukraden da ima 16 godina. Svašta, Bože. Sad i ovo je dobro. Vest da se Monika Seleš udala za 32 godine starijeg milijardera. Komentar. Kako tako iznenada? Pa nije još ni 50 prešla, a već u braku. A njen momak nema ni 75, a već je stao na ludi kamen. Zatim imamo ovako, članak o tome kako se Seka Aleksić elegantno i veoma zavodljivo oblači i izgleda. A komentar. Samo joj kopita fale. Sad imamo i ovako komentar. Ako 1000 emisija Le Kiš nije dokaz da je glupost bezgranična, onda ne znam šta je. Komentar na YouTube-u za pesmu Sevdah Baby Ljubi me brzo ljubi. Ljubi me brzo žurim, pardon. Znate tu pesmu, poznata je. Ljubi me brzo žurim. A oni su to krstili u prasiće koljem šurim. Oj, svašta može. Onda, ovo je dobro isto. Kad je Severina snimila onu pesmu Grad bez ljudi, i onda je jedan stih ide nešto, videla sam sneg u maju. I sada u novinama su napisali Seve peva na srpskom. A onda je komentar glasio, a ne palite se. Naravno da će reći maj. Pa na hrvatskom je svibanj. A šta se rimuje sa svibanj? Tiganj. Eto, drugari, toliko za sada. Ovaj put sam rešila da bude malo kraće, prosto ne želim da bude i usiljeno, posebno što sam morala da čitam, ja to ne volim da pričam iz glave, ono kako mi misli dolaze, ali ovo prosto teško je upamtiti, znate. I onda sam morala da čitam, vrlo retko će se ovo dešavati. U svakom slučaju, eto, čisto sam požela malo da vas zabavim. Nadam se da sam i uspela. I eto, kao što znate, ljubim vas puno, pozdravljam vas do neba i nazad i ćao!